Dve knjige su objavljene u Novoj glasnikovoj ediciji, Glasnik, koja je namenjena pre svega domaćoj beletristici. Njihovi priređivači takođe su dvojica mladih ljudi koji valjda najbolje osjećaju i razumeju ono što pišu novi pesnici i novi prozaisti. Vladimir Stojnić priredio je izbor mladih pesnika, a drugi Vladimir, Vladimir Lukomanović, izbor mladih prozaista. Veoma sam ponosan na ove dve knjige. Dakle, želeo sam da moj doprinos ovoj biblioteci koja se zove Glasovi budu zapravo da se počne sa knjigama proze i poezije koji će takođe prirediti mladi ljudi, dakle da ne priređuju te knjige neki koje već dobro znamo, nego naprosto to bude njihov izbor. I mislim da je za ovu generaciju mladih pesnika veoma važna autopoetika. Mislim da je autopoetika i promišljanje i teorijsko bavljanje književnošću pored samoj poezije nešto što je distinktivno za ovu generaciju i zato mi je još draže, zato što postoji taj autopoetički rečnik na kraju. E sad o samim autorima, pa to su mladi autori koji su rođeni u rasponu od 1976. do 86. Postoji 18 autora u knjizi, oni su zastupljeni sa poetskim ciklusima sa otprilike desetak pesama, znači ugrubo možda ima oko 180 pesama. Ovaj izbor nosi pod naslov Izbor iz mlade srpske proze. Unutra su samo priče. To je s jedne strane tako, zato što mi se činilo da nije dobro izdvajati iz nekih većih celina delove koje mogu zasebno da stoje i to uvek, to je zaista klizav posao. S druge strane, čini mi se da priča jeste reprezentativan i možda i najbolji deo mlade srpske proze, čime ne poričam da postoje neki romani koji su isto tako dobri, ali čini mi se da je njih bilo malo da bismo zbog toga narušavali ovu koncepciju. Što se tiče odabira, dva kriterijuma. Jedan je reprezentativnost tih priča za opus autora koji je izabran, a druga stvar je kompozicija samog izbora. Dakle, ukoliko je došlo do toga da imamo dve priče isto kvaliteta, pa onda sada treba odabrati jednu, onda se birala ona koja bi imala bolje osvetljenje unutar samog izbora i koja bi možda koherentnije ukazala na tok ili jedan od tokova u mladoj srpskoj prozi. Mislim, super zidnik, onako, kao malo, lomio,